I uglavnom, danas ćemo igrati Minecraft Pocket Edition. Napravit ćemo novi survival svet. Uglavnom, nazvat ćemo ga YouTube. Čak ne. YouTube. I razmak A. To je. I vreme da vidimo šta će biti naš svijet. Da vidimo. Ovdje ima neke bufe ovdje. Ja mislio da nema bufa. Ups. Šta radim? Uglavnom, evo nas sa svetom. Ne znam baš sa seed. A dobra pustinja i ovo. Nije loše. Htio bi bolje da ima cave, nije loše, stvarno. Nije loše. Šta? Kako? Uglavnom, za početak ja ću da logično cepam drvo. Treba će mi 3 komada. Da mogu odmah da iskopam malo kamena. Tako. Uglavnom, nama će kuća biti u pustinji. Pošto ja baš volim pustinje, inače. Tako. Jer u pustinjama mogu da se nađu one ekstra stvari. I ja, sad smo opet u nema veze, ide poslužit će nam verovatno. A možda i neće, nema veze. Sve ide. Malo blokova stavio da skupim kad sam već napravio lopatom. Da ima malo blokova onako. Ups, šta to bi? Zašto prorađemo ovo? Uglavnom sad ćemo da skupimo 3 kamena, tačnije ajde 5 kamena, to će biti dovoljno. 4 i zadnji. 5. Evo, gdje sam rekao, blokovi uvijek trebaju. Blokove ćemo najlakše sa lopatom skupljati. Tako, i još tu. Čekaj. Iskupam tu blok, tako. Ajmo sada odmah da krenemo u pustinju, samo da sakupim malo saplinga. Dajte saplinge drva. Pa kako da daju ako nisam bukvalno ih ne srušio. Znači bolje da ja sakupim još 3 kamena, da bolje. Da mogu da napravim onda sve. Mislim, ne baš sve naravno. 2, 3, gotovo. Tako. Tako, trebaju mi sad stikovi. Ovo sam teo, dalje. Ovo i ovo. Tako, sad da sve samo namestim lijepo, keci ovo, dvojka ovo. Trojka ovo i ljudi ovdje možete da verujete da mi snimam već 4 minuta. Dobro, makar smo craftali tools. Izvinite ako čujete nešto, nisam ja kriv, stvarno u tuđoj sam kući, tako da inače bi snimao nešto online. Naravno, kao što shvatate, snimao bi na primjer Clash Royale. Mada i ovo je popularno dosta. I ovako su svi youtuberi zapustili Minecraft, pa ja malo ponovo da ga vratim. Tako, malo sam sakupio sad, pa ono uopšte nije ni pustinja. Ja sam na ostrovu. Idem da pogledam. I ovako ću se vratiti, treba mi. Verovatno.
Jesmo ostrvo na kome nema ničeg. Ja sam rekao ostrvo. Tačno. Ajmo makar malo blokova da skupim. Ovog senda. Pa što ću da napravim najjaču kuću ikada. Koliko znam, prvu noć bi trebalo bukvalno da se samo zakopamo, ali neću to da uradim. Jer što bi to radio kad imam vremena da sakupim materijale za kuću i tako. Treba ću mi oko pola steka, još 3 komade. 1, 2, 3. Tako, sad to napravim. Čekaj još ovoga. Mogu samo jedan ili više. Koliko mogu? Mogu samo 7 komada, to je dovoljno. Dobro, nego. Da ja skupim, dok mi ne pukne, ajde. A to će biti vama uskoro jer je drveno. Evo glava, ajde samo da sakupim ovo. Uglavnom, tako. Ja. Koliko sad ovog imam 10 komada, super. Mada mislim da je bilo pametno od mene tako. Gotovo. Tako. I sada ću započeti kuću. Uglavnom nemam još puno materijala. Ajde na ovdje ću ovdje. Uzmem klej, to, super. Izvinite, to je greška bilo, nema veze, skupit ću sada. Neka bude, ajde 11 puta 11, samo da odredim to. Dobro, ajde 11 puta 11. Evo odavde ću. 1, 2, 3, čuo sam zombije. Ne vidim ga, dobro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tako. 11 ko tamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tako. Čujem zombija. Glavno ljudi, bit će nekoliko epizoda odjednom. Ovom to bloku. I sada to je tačno. Sada da stvarim ovo, smeta me puno, ne vjerujem. Ali znam da je tu negdje zombi, samo ne znam gdje. I nadam se da je sad moram, pošto čim nešto kaže, odmah se okrenem. Osjećaj da je ono pećinu koju sam bio, ali dobro. Gledam što sam to uradio, dobro uradio. Čak, imao sam 11% mi 1, šta? Ne veze. Uglavnom, čekajte. Provjerimo je li to. Da, to. Ajde. Pešli. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ajde, obeležit ću ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači tu bude crafting table. Već pada mrak.
samo jedan. Dobro. Ajde da spavimo ovo ovdje. Da. Nego ajde, ovo ću da spavim kamenim. Stavit ću ovako da se malo razlikuje kao pošto je to centar ipak. Nego treba će mi sad lopat. Malo kamena da tačnije jedan kamen da skupim. Onda se treba da idem tamo, ali ajde. Nego da idem koliko sati. I sad će noć. Veoma brzo. Čekana ima super. To, gotovo. Ode. Bog. Begaj. Mislim da će vam se svidjeti moj dizajn kuće. Da preživimo jednu noć. Sazno se naravno ćemo preživjeti, nego moram da napravim rupu. Pa što ovdje nema ovaca. Ajde ovdje, neka bude ovdje rupa. Tako, zatvorim se. Sad jednostavno treba da sačekam ja što uradio. Nema veze. Uglavnom ljudi, sad ću da zaustavim video pa kad tačno što bi zaustavili. Uglavnom ljudi, to bi bilo to od ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav. Ćao.